Evo sam ovu par reći, šta je šta. Zadnji put sam samo proverio instrumente, znači ovaj ne moram i onaj digitalni, jer kad bi spojio sve i kasnije vidim da ne rade, stvarno je teško, znači treba sve da sklanjam da bi njega izvukao, zamijenio i šta ja znam, ovi normalno, oni su sasvim drugi sistem sa skretnim kalemom. To rijetko se desi, to mogu da provjerim unaprijed. I ovaj tu na kraju koji je za univerzalni ispravljač. Znači, ajde vidimo. Kao što sam rekao, imam tu osigurač. Ovdje. Kad ukopčam njega, imam tu jedan instrument koji pokazuje koliko je herca, koliko je napon i koliko je struja. Imam jedan, to sam okrenuo nešto. Znači, ovim upalim čitav sistem, a s ovim ugasim. Jer ima nešto, ima isti taj dugme što se stisne, kasnije ću pokazati, znači stisne se i okrene se, to je malo, ono kad se mora se vraća, tako da ovo mi je 50 puta bolje. Znači, ovim upali, sve se upali, ako treba nešto samo ga stisnemo, ovaj dole i ugasi se sve. Znači, imam taj SOS, da ne kažem, prekidač u kombinaciji s ovima, oni su crveni. Tu se nalazi jedan regulator napona 1500 W, kao što sam rekao, prva štek doza će biti do direktna do recimo 3-4 kW koja ide. Ova druga do 1500 W, dobro, mora nešto manje, to piše 1500, ali ja mislim 1000 W je dosta i s ovim mogu da ga naštelujem koju god oču, da ne kažem, lampa, koja je jačina i šta ja znam i tome slijeda, jačina da sija. Ovdje je taj struja, napon i koliko je vati. Ovo je sklopka i imam, normalno, kad stisnem ovo, sklopka povuče, kad pustim, normalno to se vrati, ali u sklopku, ako iskoristim tu prazne ove, ona može da ga zadrži do to, tog momenta dok kad sistem ovo, on prekida tu i izbacuje sve. To je čitav sistem. Znači imam sa dva, da ne kažem, potencijometra s kojim mogu da regulišem napon na izmenični. Ovo je od 0 do 230. Ide. Mislim da je 1,6 i 1,8 ampera. Znači ako mi treba 55 volti, mogu s ovim da naštelujem. Ovaj drugi je, ima transformator za njega, znači ovaj bi mogao isto 220, ali ja sad idem preko transformatora koji je transformator od 36 V, znači ovaj mogu od 0 do 36, sad sam metio od 0 do 12, onda bi ovo čisto kad okrenem bilo bi 12, znači ako hoću 1,5 V na izmenične struje mogu da ga napravim, lakše je naštelovati, ovdje sam malo mrdnem, ovo ovdje 5 V, ovo je 36, znači ga podijelim, ovu podijelu ovdje isto, znači mogu 3, 6, 9, 2, 4, 6, 8, mogu da štelujem to sve. Imam tu dva instrumenta sa skretnim kalemom, znači ovaj je povezan sa ovim, a ovaj je povezan sa donjim. Znači mogu vam da pratim koji je napon u tom momentu na izlazu, tu su izlazni, ima tu prekidači dole i tome slično. Isto kao i za ovaj. Dalje ako idem, imam tu jedan prekidač, kao to upalim, upali se ovaj specijalni trafo, 110 V. Prosto mi često treba 110 V, svi američki, japanski, šta ja znam, imaju 110 V i specijalni instrumenti obično koje ja uspijem da dođem. Obično su 110 V, tako da mi je to stvarno često potrebno. Znači ima posebni prekidač i izlaz. I sad dolazi normalno 7 štek doza koje mi služe za da uključim nešto što mi treba. I to su ti dole štek doze, povezane su sve, nijedan nema nešto da se reguliše posebno, znači uvijek je 230 V, ako bude 230 V u naponu. I imam 3 potencijometra. Često mi treba da imam od 40 W, 40 i ovaj isto 40, ali je manje,
ovo je 50 ohma, ovo je 100 ohma i ovo je 10 ohma. Znači, mogu da štelem što god hoću ili da spajam, ima tu čitav red male bukse, znači to. Mogu da ispajam, kombinujem, da napravim što god hoću, da ispitam neki uređaj, aha. Opterećenje je nešto će biti, recimo 65 W, sastavim to, eto 65 W i on će da radi. Dalje, imam tu sad normalno jedan ispravljač koji sam to tu povezao, postavio. Znači, imam razne ulaze, sve moguće kombinacije što mi treba, a ne kasnije, a ovo sad moram da pravim priključak, ovaj nema, i da ga odsećem, pa kada se moram novi uzimam i tako dalje. Znači, upalim struju, ono pokaže koliki je tu napon, ima posljednje mi zaštelio se taj napon i tome to. I ko što sam rekao, na kraju imam ovo, taj stereo utikač, dođe tu, povezan je sa ovim, to je stoji dole pod noge i kad mi treba, ja samo stisnem, normalno, ovdje mogu da ga upalim i ugasim, i kad stisnem, ima tu da se šteluje napon. Znači, pošto ovo na 12 V, znači, naštelio se 5,5, on će sporije se okreće, brže i tako, ima dosta veliku broj obrtaja, kako vidim, do 20.000 i ovo je 100 W, tačno ovaj, znači, treba nešto obrusim, probušim na rupicu, bit će takav dva, jedan na 220 i jedan na 12 V, da više šta mi treba, znači, nožni prekidač i ovo, to bi bilo sve, to je tu. Malo izgleda svano, razbacano, sad, nisam pravio nikad crtež za ovo, ovako nešto, prosto meni ne treba crtež da bi pospajao, mada se to svano izgleda komplikovano, ali nije to, ko se razume, za tri čas može to da sastavi. I zato kažem, nema potrebe da pravi crtež nešto, pa da ja vučem ono ravno, pa neko ko ne zna, aha, prati, ovo ide tu, ovo ide tu, jer taj ko se razume, ovom sam pogledao ovo, aha, ovo je instrument, on je mora prikopčen na glavni ulaz, znači iza osigurača, ovaj ima tu izlaz, tako dalje ne pričam, to bi to bilo s druge strane, sad više drugu strane nećemo ne vidjeti, samo od napred pokazat ću i kako izgleda i instrumenti koje koristim uz to, to bi bilo to. Evo, ovo je sad tu postavljeno plike gdje stoji, gdje treba da stoji. Prednja ploča, sačekao sam da pokažem u kratkim crtama kako radi to sve i tako dalje. Znači, evo, tu je uključim. I sada, kao što sam rekao, imam dva tastera, sigurnosna. S jednim samo palim sve, a drugim gasim, apsolutno sve. Evo, sad ću samo da stisnem ovaj, evo, palilo se, šteluju se ovo i evo, tačno ovaj digitalni. Ovi stoje, zašto stoje? Zato što nisu uključeni. Evo, čim uključim, ovaj transformator, iza što sam kazao, pokazuje, ovaj drugi isto, jel da? Znači, to je ovaj, evo, drma tu i ovaj isto. Njih sam uključio. Evo, znači, ide tu, evo, do toj 36 V, tu dole, ide do nule i tako, znači šta mi treba, sve je to tu. Ajde da krenemo sad od početka. Znači imam jedan tu, onaj što sam rekao za jače snage, evo malo da ga probamo, ima šta će da radi. Evo tačit ću ga ovdje. Znači on radi, preko ovoga, to je na onu za jaču snagu. Kad izvadim odavde, metem ga u ovaj regulator i sad uključim, mogu da, evo, da štelujem i da vraćam nazad polako, brzo, kako god treba. Posle to, je 400 W,
Znači, to bez problema drži to 1500, baš što su ga zadali. To bi bilo u vezi toga. Da dalje, imam, ovdje vidim koliko je amperaža što se koristi ovdje, koliko će dati snagu i koliko je volti momentalno. Znači, 217, 218, to je ok, 1 volt, to su ti tako napravljeno. Ko što sam rekao, sad ću da prvom da uradim, nešto se desi i gotovo. Znači, cijeli čas, ne mora da okrećem, ne mora ništa, šta ja znam i tako da je to, ja mislim za mene, ja gledam prema meni da meni bude što pre i što bolje. Znači, sad se ponovno samo stisnem i sve se pali, evo sve je tu. Znači, ko što sam rekao, imam jedan deo za ovaj trafo, autotrafo, što se šteluje, od 0 do 230 i jedan drugi koji se šteluje od, zavisi koji je tamo transformator. Da je transformator 220, on je bio 220, da je 50, da je 15, on je bilo 15. Znači imamo tu, vidi se tu, jel da, evo, pokazujem, jel da, evo, to je maksimum što može, to je 36 volti, dalje ne ide, ovaj drugi, evo, može da ide, ovaj drugi, nego ukopčamo. On ide tačno, evo, evo tu je 200 i 220, 230 sad kod mene ovdje. Možda ima neki pad napona, šta ja znam, ali to je to. Dalje ako idem, tu mogu da izvučem sve te napoje što su mi potrebni za neki rad. Da ne kažem, možda i ovo da radi na tom principu. Ta dva za ovaj deo. Ovo ti je do 1500 vati sa regulatorom. Ovaj ovdje deo, imam dve bukse. Kad ovo uključim, ovdje mi gori stalno da me opominje, aha, tu je iza taj, zato što je tu neki vrst autotrafa, on uvijek ima na jednoj tački ima napon. Evo, to je tu. Znači sad radi, pojačano je. I tu je sad 110. Zbog čega 110? Pošto imam neke specijalne instrumente koji koriste 110, pa da ne bi ja prepravio njega baš, mada i ovako ga dobio tako pa ga moram popravljati i onda ga i ostavim u tome u čemu je stvar. Imam jedan brojač, evo, ovdje i piše, brojač partikla sa laserom, pošto ona 110 radi. Idealno za mene. Znači, tu spojim, mada imam ja trafo iza njega koji je ekstra za to, ako negdje ga nosim, ali odavde ga uzimam ako ja nešto testiram. Drugi deo je, da bi ispitao jedan laser u kakvom je stanju, to sam isto nabavio, evo tu uđe laserski zrak i on možda se našteluje da se ispita je li taj aktivan, je li ima snagu dovoljno da bi nešto uradio. Isto 110. Zato ovdje nisam ni metio tek dozu, pošto će doći banan štekeri koji će doći ovdje, to bi bilo to. Znači, 110 je meni jako potrebno i koristim ga puno. Dalje, ovdje ima tri reda bukse. Jedno 500 ohma, onda imamo 150 i 20. Znači, 100, ali 40 vati su ti, pošto su to žičani. Znači, ako mi treba nešto da nešto ispitam, da opteretim, a sad nemam nešto što bi opteretio ili taj radi, recimo na prvi jedan ispravlja sa LM317 da vidim da li on može, koliko može on snagu da prenese na taj deo. Znači, mogu se ovim otpornicama da ga opteretim da vidim odmah. A sem toga ko što sam već najavio, prijavio, znači mogu da kombinujem te otpornike. Znači ovaj i ovaj spojim tu i dobijem razne paralelno, redno. Smano dobijam razne vrste. 7 za kopčavanje mojih instrumenata. Svejedno šta imam. Imam dosta instrumenta, bez instrumenta ne vredi ništa. Znači, kako naletim i vidim, u 99% na najlonu ili na buvljoj pijaci ljudi ni ne znaju ni šta je to.
Tako da sam došao do takve dobre uređaje, jeste da normalno ljudi koji su ga upropastili nisu znali šta da spoje, pa spoje na opačke, ili mu upuste unutra 220, 230, a on je u stvari za 20 volt ulaz i tako dalje. Tako da u stvari imam sreću da ne izgori jako daleko, prvi red delova stvarno sprži, ali ono ostalo popravi. Znači, ovo, od tih jedan instrumenta je i oscilograf. Imam i onaj standardni sa cevima, ovo je malo moderniji. Eto, bez toga, to je sa četiri kanala, tako da puno treba, puno koristim. Tako da sam ovaj signal traser izbacio, mogu i ovo da koristim sa signal traserom. A onaj signal traser nisam ga ubacio jer mogu da ga ponesem negdje ako mi treba. Zato ovo sam tako uradio, znači s ovim mogu isto da ispitam bilo koji signal dokle ide, normalno ovo i pokaže koji je napon i sve tako dalje, u tome stvar. Ovo, ovo da pokažem tu. To je moja laboratorijska lampa koju uvijek testiram ako mi treba. Često je koristim. Ko će nam kaže, tu utaknem i tu utaknem. Evo, i sad ga spustim. Mislim, vidi se, očito se vidi to, jel da? To je to. Znači, univerzalno. Za sve vrste, ako mi treba nešto da bi uradilo. Imam čitav red, već sam mi pokazao, ispravljača. Pokazam, razne boje imam, normalno neki put nam treba više, ovdje mi treba 4 volta, ovdje treba 7, ovdje 24, ovdje 11 i tako dalje, znači mogu da ih kombinujem i to. Ovo su normalno ovi moderniji, ali ja često koristim moje standardne. Jedan sam već pokazao. Evo, to je i ovaj. Isto taj moj. Volim s ovim da radim. Zato kažem, mogu da ga pratim, maltene pogledam sa strane, ako nešto radim, ne moram da gledam, da čitam šta piše. Ako treba nešto na brzinu da vidim, aha, da se menja ili ne. Jer može se desiti kad prevazni pogled, ovdje sklizne i tako dalje. Zato neki put mi je to u mnogome bolje. Jedan dalje, instrumenti, razni instrumenta, normalno koristim puno digitalne, svako zna digitalne, ali ipak se često puta vraćam na ove. Ove čak ima 60 ampera ulaz, tako da može meriti struje do 60 ampera. Dalje sljedeći. Generator. Puno instrumenta pravim sam. Evo, to je jedan koji sam pravio. To je jedan frequent scaler, brojač, frekventni brojač i signal generator. Znači, ima trapezne, sinusne i teseraste izlaze. Može se šteluje amplituda, frekvencija i tako, offset i sve u tome slično. To često koristim, može jako fino da se šteluje s ovim. Dalje, drugi instrumente, ima instrumenta dosta koje sam kupio, posebno sad su pogodni, nekad sam ih pravio, ali ako ga dobijem za 43, 40 euro, 50 euro, mislim, ovo je brojač obrtaja, to često treba, i brojač luksa, pokazuje koliko luksa ima, di i šta. Da bi se nešto izmerilo, jačina svetla, za neki posao mi treba stvarno da ima tačnu jačinu, kontinualno istu jačinu svetlosti na jedno mesto. Normalno s time mogu i, da ne kažem, sa ovakvim jednim mogu da regulišem svetlo toliko da pada ili boju koja će da dobije njega da mu odgovara. I normalno, moje klasične, moje koje najviše volim, to je u mikroteslima. Znači,
od 5 mikrotesla do 0,22 mikrotesla, to je znači i od 1 volt po metru do 10 volt po metru. Normalno ima tu ovaj, ima više da množi, da množi puta 10 puta ovo i tako dalje, puta 100. Evo sad, evo vidite ovdje je. Negde zrači ga se zove, evo. 1,7 mikrotesla, dobro je. Mene čudi, često naletim, nije ovo neki uređaj, kakav baš nešto posebno, ali naletim stvarno, čitava kutija bila, uzeo sam oma 3 komada. Normalno, to je ono što kad kupite u robnim kućama i šta ja znam, da izmerite pH vrednost negde, da li u biljkama, da li u vodi, da li u bari, da li u zemlji i tako dalje, ali urađene stvarno profesionalno, ne znam koliko je košto, ali za 200 dinara, normalno, greške su tako minimalne, a to je obično u toj serijskoj proizvodnji su tako rade brzo, jedno vam ispadne ovako, unutra se nešto pomeri i on više ne radi. Ili ne radi ovo, normalno ja prvo uradim ovo, vidim da se kazaljka pomera, to je ok, to je meni već 90% rešen problem i unutra samo nađem tu grešku i tako dalje. Stvarno dobro, za pH vrednost vode koju pijemo. Mogu da kažem, ja pijem Prolom, tako da stvarno odgovara, nije baš 100% na tamo, možda ovo nije baš toliko tačno, ali to je tu. Jedan sljedeći, jako koji ja trebam, to je ovaj. Nije tu sa strane. Da mogu da naštelujem bilo koju frekvenciju, evo može da mu se da, sve koliko puta, ide do 99 i 999 i tako dalje, evo sam malo da usporim. Pa prvo ide polako i kasnije, da ne bi to to, znači šteluje se. I koliko puta treba da napravi taj impuls to da ponovi ili da uradi. Znači, određenu funkciju da mi uradi nešto, 1 minut recimo ili 20 sekundi, tačno stane i tačno impulse te da koje trebaju. E, to je to. Normalno ima i da se triggeruje i tako dalje. Normalno imam i klasične brojače koje možete da mu date tačno koliko impulsa da da i da našteluje. Mislim, bez ovoga danas niko ništa ne može, jel da? To je nekad košto velike pare. Ima čak, mislim, stvarno za 200 i nešto euro. Ima mnogo veći tu, normalno ovako je ekran. Tačno može se vidi lice po temperaturi, gdje je kolika temperatura i ja sam to čak u firmi proverio, stvarno je tačno i tako dalje. Jedan od mojih najinteresantnijih. Ne, aj prvo se vratimo ovdje. Tu imam ovaj ispravljač, što sam kazao. Svoj mogu da mu naštujem napol koji hoću, jel da? Evo, sad će da se vrati, ne radi, pošto je izbačeno mu je napajanje od ovoga ispravljača. Evo, znači na ispravljaču je sada 8,2 volta. Ko što sam rekao, često puta, ko što sam imao tu samo dve žice, e sada, da ga spojim, ne, znači, ili imam ovo, znači, koliko imam ovo, znači moram odseći i drugo da ukopčavam i staja, znam, ovako imam otprilike ono najviše što se koristi, bar kod mene, to su činč, onda ono od zvučnika, ja samo dignem ovu jednu, uguram žicu, znači, koju sam blankovo, u jednu plus, u drugo minus i radi to. I normalno, imam standardno ovo, ovdje izlaz koji dobijem tu, znači tu dobijem ti 8,2, ovdje isto svaka od ovih 8,2 i ovdje isto 8,2 volta, sad što stoji tu. I normalno te šteg doze što mi treba. Aj samo na kratko se vratim da nešto profesionalnije. Ja sam dok uradio tih, ne skupljam sve, ne čuvam, nego ih rastem, uzmem samo najvažnije od njega. Jer, kad bi ja sve čuo, ja mislim da je moja ulica bila malo, koliko sam ja tu već napravio, i nema di da držim to. Znači, ovo ne znam da neko zna šta je. To je jedan deo. Ovo je tu.
galvanometar, ali sa ogledalom. Stvarno, to je, mislim, nema šta da se kaže. Jedna jako dobra stvar. Osetljiv, normalno dođe tu jedan deo ispred njega, da ne kažem ovako, sa sočivima, i na jedno 3-4 metara pojavi se nonius ili skala. Znači, jedan mikroamper, ako bude toliko veliko, to je toliko osetljivo da mislim, šta da kažem. Ako uzmem ne znam da li neko zna šta je ovo, sad neću da ga odmotavam. To su staklena vlakna. Šta sam s time uradio? Treba jedan laser koji se prikopča tu. Ovo se prikopča na početak i napravi se 4 štapa, normalno to se ostruže, tačno da ima žjebove sa tim radijusom, to je od 2,5 mm, da on uđe malo drži. Tako reći, dobijem jedno 25-30 krugova na toj dužini. I ako bi kazao, ako neko u Beogradu udari rukom, on će da primeti. Toliko je osjetljiv. Sad normalno, to nije samo ruku udaraju, tamo i mašine udaraju. Treba da nabavi se filtre, specijalne filtre koji će da izdvoji, jer ruha ima svoju frekvenciju, mašina koja udara, nabija, ima svoju, auto koji tresne ima svoju, sudar ima svoju frekvenciju, da se isfiltira i da se nađe tačno ta, da li to neko udari rukom ili nije. Ima mogućnost za. Ali bez lasera ne ide ništa. Znači, s druge strane treba taj laser, propustite, treba jedan specijalni pojačivač koji će ovo da pročita i da, da ne kažem, ne znam da sam tu stavio onaj deo, jedan bi trebalo deo da bude. Ima jedna interesantna stvar, ne znam da će se moći vidjeti, ovaj deo koji mene stoji tu na jednom mestu, ajde da vidimo. I sad ako stavim ovako, ne znam da li će se to vidi sada, evo ja šetam, tu se pojave, ovaj tek se pojavi tu. Mislim, neko bi kazao to se providi pa vidi se, ne, ne može to se providi. Evo ja ako ga stavim, sad tek verovatno bi trebalo da se vidi tu, ja ne vidim to sad ovako, nego jedno se vidi tekst da li ide, on blebdi tu iznad. Znači, sa ovim i ovim uređajem možete jednu daljinsku vibraciju da izmerite i da ustanovite. To bi bilo to. Sad kad sam u ovom delu, što sam rekao ono, nije taj deo sad. To je ona stereo šteker. Stavim ga tu. I evo, nisam ga. E sad ne znam zašto neće da radi, možda nešto je otpalo pozadi, ali mogu to kasnije provjeriti. Znači, sa ovim mogu da štelujem, ne! Jaj, remzi. Ovo kad stavim tu i kad stisnem, znači mogu i da ga spustim malo niže i šta ja znam. E sad sam ga mnogo vratio, otišao je na nulu. Znači, to je tu. Aha, ovdje. Dobro, moram pogledam. Ovo je ono što ja sam rekao.
jedna mi treba, ako imam jednu rupu, recimo 6 mm i neki deo uđe od 6 mm, evo tu ima jedna brusilica koju mogu za cijeli čas jednu desetku da skinem i da uđe unutra. A onaj drugi, ako imam neku rupu, mogu da promenim brzo burgiju i da probušim rupu i da ubacim, da ne moram ići dole u radionicu to da pregledam. E, to bi bilo to. Koji uvek desi se neki, da ne kažem, deo koji neće da radi, pošto je sad prvi put, pogledat ću šta je to, pošto sam sad pomerao, nosio sam kod mene to, možda sam zapao negde. Dobro je, proverit ću zašto neće da radi i zašto je prekinuo. E, to bi bilo u vezi toga. Znači, instrumenata, što više, to vam je bolje. Ako znate napraviti instrumente, one koje nema momenta, ja ga sljedeći čas napravim, jedan dan on je kod mene gotov, isto tako radi, ko što sam napravio i ove tu. Ovo, i da ne kažem, ima tu jako puno što sam ja napravio i dosta. E, to bi bilo u vezi ovoga. Znači, za mene je ta tabla gotova za brzu kontrolu, nešto što mi treba da mogu proverim i da radim, da nešto popravim ili da doteram, ili da novo napravim. E, to bi bilo to.